Bitno da li će čovjek da ode na Everest ili na najveće visine, mnogo je bitno gde smo i kako je tu i koliko je lepo. A lepo je i na ovoj visini i gore. Dragana je i ranije pohodila Himalaje.
moj san se ostvario, mada sam ja čak o tome nisam ni sanjala, stvarno nisam uopšte znala da će tako nešto da se desi i nisam planirala i sve ostalo i sve dalje ne planiram. Jednostavno mene vodi ono srce, to je vrlo opasno, tako da tamo ljudi ostaju i to je i nama neka opomena da se mnogo, da ništa ne silimo, nego da idemo koliko naše mogućnosti dozvoljavaju. Meni je bilo bitno da ja nisam tamo imala zdravstvenih problema u smislu, eto, jedem mozga, jedem pluća, neke znakove da mogu da dobijem to i da, da me to onemogući. Sad sve što je bilo teško i fizički naporno istrpi se, mislim, 10 sati trpim u toku dana, a šta je to naspram celog života i naspram onoga što nam se posle da vidimo i taj vrh.